ljudi, ja sam Nina i danas imamo ovi video. Kao što vidite po naslovu pravimo slime sa Marijom. Ćao! I da pravimo slime običan. Pravimo slime, običan slime. Tu je lepak, borna kiselina, ove ukrase i tu je njeno. Tu je njena, ovdje moja, pa možemo da počnemo. Prva stvar jeste lepak. Sam ja da sipam i ostavit ću za tebe. Sad sljedeće što ćemo da stavimo je borna kiselina, ne meši još. I tebi. Sad meši. Polako, ovako. Sad ćemo da sipamo ove boje. Koju ti hoćeš boju? Ajde sad ćemo da sipamo. Ovako, ja sipam ovo. Onda ti sipaš. Sad se onda iznesi. Sve boje ćemo da stavimo. Evo ga i ovaj. Sad ćeš da promešaš, ovo nećemo da stavljamo jer se slime ne uspije s njim, ali dobro. Pošto nećemo taj da stavimo, bolje ovo da stavimo. Kako te mi postaje? Ako vi ne vidite ovako postaje moj slime, samo da pokažem tvoje. Je postao ovako. Ako ne vidite, bit će mali pošto lepak nije ostao puno lepka. Samo još malo borne kiseline, sad ću da stavim. Počinje da se slime vidi. Počinje. Ljudi, ipak smo odlučili, pravimo fluffy slime sa mojim lepkom, pošto mojih lepaka ima puno, pa moramo ovo da praspemo. Javljamo se kad sipamo drugi za fluffy slime. Čekaj, stavila sam na pauzu. I evo, vratili smo se, pravimo fluffy slime, uzeli smo deterđent. I uzeli smo za fluffy slime, uzeli smo bornu kiselinu. I opet samo da uzmem, možda odeš polovno tamo. Evo. Da, pošto pravimo fluffy slime, hoće biti tako fluffy, ja čekam da počnem. Hvala ti što si donela. Unutra ništa se nalazi, ne treba nikakva voda, ništa. A vidite, ništa utečeno. Samo ja dobro sam obrišu ovako smajicu. Obrišu, ovako. Ne smijem da pređem. Neće. Ako ima majicu. Majica mi je... Ne, to sam stavimo. I sad ćemo da stavimo, sad ja ću da stavim ovako. Pošto ima puno unutra, pa da stavimo ovako. Moramo ovako, lakše. Pa da, ali samo što to pravimo fluffy, stavimo onako fluffy. Pošto neće se sipa. Prvo ću ja sebi da sipam, pa ću tebi, može? Dajem onako beli lepak za taj slime. Ako tebi ne uspe, možda će meni da uspe. Pošto ajde tebi malo da se pa vidite, može? Čekaj, ne mešam. Evo ga. Sada ne miješamo, nego stavljamo malo... Ne, prvo stavljamo deterđent. Ja ću malo staviti. Eto ga.
sad pomešaj. Ja ćemo da pomešamo one roze, možda će mi biti roze slime. Ako ne, ne znam, gdje ti se poslati roze je. Eto go. E sad pomešaj. Meni se je onako slime. E sad ću malo bogne kiseline. Wow, kako cool. Moja sestra gleda na Fejzinu sve. Jesi vidjela moju sestru? Ako ne vidite ljudi, on počinje malo da se pravi. Javljam vam se kad promešamo. Samo da stavim na pauzu. I da ljudi, naš fluffy slime je potpuno dobar. Njen je roz, pošto ona tela roze i deterđent je roze. Pa javljam se kad još promešamo, još stavimo deterđenta, jer evo vidite, meni pomalo uspeva. I bit će skroz fluffy. I ljudi, ja sam sipala zelenu boju, tako da je meni slime zelena, ako vi ne vidite. Njoj je roze. Ne znam iz kog razloga, ali sad ćemo sipati još pole kiseline, pošto i dovoljno porti kiseline nikada. Sad počinje već da se malo tako. Javljam vam se posle. I da ljudi, naši slajmovi nisu, nažalost, uspjeli. Nije bitno. Ljudi, pravit ćemo i drugi deo slajmova, ali to ću snimati sama. I čao, lajkujte, subscribeujte i isto radite. Šerujte. Šta radite? Šta radite? Šekujete. Šerujte! Šerujte. Kako? Glasnije. Kaži. Kaži. Šerujte. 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 Ćao! Ćao.